Da, ja sam napisala knjigu kratke priče i u ovom zborniku moja je priča na prvom mestu. Zahvaljujući mom prezimenu, prezimen se Vasiljević naravno, a to prezime sam dobila na svojoj svadbi. Upravo ta priča je i svadba. Nije to bila preterano loša svadba kako se meni činilo. Uparađeni ljudi, baloni, cveće, sarme, kavurme, kolači, torte, pačašćavanja, nazdravljanja, koja je polomljena čaša i nekoliko zanavek posvađenih rođaka. Našla sam neobičnu rabotu i potpuno susret sredila na nju. Ogurila sam se nogama u pod, pokušavajući lećima da probijem zid iza sebe. Upornost u ovom slučaju nije bila dobra strategija, pa sam morala da se okrenem nečim drugom. Okrenula sam se mladiću koji je sedao kraj mene. Plavo odelo mu je baš pristajalo. Bela košulja i prošarana plavo-bela kravata. Skladno. Savršeno mirno je sedao. Po njegovoj ruci položena na beli čaša šetala je mušica. Htela sam da je otera. Iznenadila me sopstvena ruka kada mi ušetala u vidokrug. Na njoj se belela satinska rukavica namučena do laktova. Nagnu se svom susedu i šapnuknu. Hej, ja sam mlada. A ja mladoženja, šeretskim i šapnu mladić u plavom modelu i vrati se u probitan položaj.